Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas ćemo da napravimo nešto neobično, vrlo lepo, ali ukusno. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Za početak prvo mutimo fil, znači potrebno nam je 750 ml mleka, 6 kašika brašna i 6 kašika šećera, a onda ćemo da ga obogatimo sa orasima, čokoladom, vidjet ćete. Stavit ćemo prvo mleko da nam provri. Ali odvojit ćemo samo malo da možemo brašno i šećer da stavimo da razmutimo. Šećer možemo i u mleko da stavimo. I sad ćemo u brašno da dodamo malo mleka. I kad nam ovo provri, skuvat ćemo jedan običan beli krem. Ja prebacila sam u ovu veću posudu. I ovako da nema grudvica. I sad kad nam provri mleko, skuvat ćemo beli krem. Evo, mleko je provralo. I sad polako na tihoj vatri da nam se ne stvore grudvice. Samo vodite računa da vam ne zagori. Ovaj fil morate konstantno da mešate i na tihoj vatri, to je jako bitno. Evo, fil nam je gotov i sad mogu da isključim šport. Da nam se lepo prohladi i stavit ću foliju. Dok nam se fil hladi, umutit ćemo jedan običan žuti patišpanj od 5 jaja, 5 kašika brašna, 5 kašika šećera i 1 vanile. Odvojit ćemo prvo belanca i umutiti ih penasto sa šećerom. Pa ćemo da dodajemo postepeno žumanca. Znači, stavila sam žumanca i 1 vanilu. I brašno ćemo obavezno da prosejemo. Ne više mikserom, da nam ne bi spala ova belanca. I patišpanj pečemo na 200 stepeni 10-12 minuta. Znači, tepsija 30x40, stavila sam malo ulja i ovaj papir za pečenje. I sad ćemo u mokru krpu, onako vlažnu, samo malo da ga oblikujemo sa sve papir. I ostavit ćemo da se ovako ohladi. Kora nam se hladi, sad pravimo drugu koru gde idu 8 jaja. Isto ćemo da odvojimo belanca od žumanca i umutiti penasto sa 4 kašike šećera. I sad dodajemo postepeno žumanca. I sad ćemo da dodamo brašno koje ćemo isto da prosejemo. 4 kašike brašna i 1 mala kašičica praška za pecivo. I sve to lepo ručno izmešamo. I sad ćemo da dodamo orahe plevene. 4, 5, 6, 14 kašika. U tepsiju, znači isti pleh, ista dimenzija, 30x40. Stavljamo da se peče, isto na 200 stepeni, 10 do 15 minuta. Ova kora i treba da vam bude deblja od prethodne, a vidjet ćete i zašto. Sad druga kora peče. Fil nam se već ohladio, izmiksat ćemo prvo njega, stavit ćemo puter, otopljenu čokoladu, orahe i napraviti savršen krem. Rolat ovako uvijete skroz, znači od početka da ga napravite što uži, što manji. I sad ćemo da dodamo puter i da umutimo krem. Dodat ćemo malo prah šećera po ukusu, znači stavite 3-4 kašike.
Ovdje ću sad da otopim u mikrotalasnoj 100 grama čokolade. Dodajem čokoladu. A i kora nam je gotova. Evo nam je druga kora. I sad možemo da umutimo fil dok se druga kora ohladi. I sad postepeno dodajemo orahe. Ja ovdje imam 250 grama, vidjet ću koliko ću da stavim. Evo, sve sam stavila. Ovaj krem je toliko čvrst, pogledajte, predivan i jako ukusan krem. Se je malo prohladila. Znate kako je mekana, kao sunđer. I ona će tako da nam ostane jer tu ide fil. A prvo ćemo da mažemo ovaj mali rolat. Evo ovaj prvi rolat ćemo da premažemo džemom. Ja sam uzela ovaj organik od jagode, a vi možete po želji, ono što vi volite. U tankom sloju stavljamo na rolat. Nemojte mnogo da vam ne bi curalo. I sad ćemo lepo da ga uvijemo. Onako što sitnije, znači da krenemo da ga napravimo što manje. I njega sklonimo sa strane. On nam je spreman. Kora je se prohladila i sad možemo da je filamo. Znači na ovu koru sa orasima stavljamo krem sa orasima. Nećemo mnogo u debelom sloju, da nam to ne bi curalo. E sad ide ono neobično i posebno u ovoj torti, u ovom rolatu. Znači sad stavljamo ovaj rolat koji smo stavili džem. Znači stavljamo ga na početku ovdje. I uvijamo sve zajedno. I dovoljno je samo da napravimo, on će malo da puca naravno jer to je ipak toliko mekano sve, ali sve će to sad da pokrije krem. To je sasvim dovoljno. Evo ja sam ga pranjala na ovu tacnu gdje ću sad da ga filujem. I vidite ove pukotine, to je stvarno ništa strašno, verujte, to će i vama da se desi ukoliko budete ovo pravili, jer je ovaj patišpanj, to jest ova kora, jako mekana. I ja ovo radim spontano, znači ovaj video je jako spontan i uživo, tako da normalno je da se to vidi. Nemam razloga da krijem od vas. E sad ćemo da stavljamo krem koji će sve to da veže. Znači ništa se ne brinite. Koliko budete pravili, najverovatnije da će da se desi i vam. Ovo je jedna prelepa torta. Za ljubitelje dobrog ukusa i oraha, a i stvarno je neobičan. Stvarno je poseban zato što je rolat u rolat. Baš je onako simpatičan. A i jako je lep, vidjet ćete kada budemo isekli sutra. I sad vam ne ide nikakav šlag, znači ništa, možete čokoladu, možete... A ja ću mlevene orahe samo da popunim strane i gotovo. Evo vidite koliko je samo još krema ostalo. Još tačno da popunimo ovaj deo. I sad idu samo mleveni orasi. Sad on ide u frižider, a onda se vidimo sutra na preseku da vidimo kakav je unutra. Jako je čvrsta. Vidite kad sečete koliko je to čvrsto. Ovo je jedno savršenstvo na tanjiru.
Jako je dekorativna, neobična. Starinski rolac naših baka sa džemom daje poseban ukus ovoj torti, a preko ide još jedan patišpanj sa orasima i fil koji je stvarno bogat, pun oraha i čokolade, je stvarno pravi ukus. Pogledajte kako je lepa na tanjiru. Mislim da ćete obradovati vaše goste i vaše ukućane. Dragi moji, pogledajte ovo savršenstvo na tanjiru. Ovaj starinski, znači ovaj žuti rolac sa džemom joj daje posebnu lepotu i posebnu teksturu. Nadam se da ćete ga napraviti što pre vašoj porodici i bit ćete oduševljeni, verujte mi. Hvala vam puno što me pratite i što ste sa mnom svakog dana u sve većem broju. Puno vas sve pozdravljam do nekog novog videa iz Aurorine kuhinje.